Hello, people! Dobrodošli u novi klipić! Naime, ajde ja rekao da se javim gdje sam, šta sam i da sumiramo. Putovanje. Evo, ušao sam u Srbiju. Tu sam negdje pred Nišom. 11 sati uveče. Idem polako za Kruševac na carinu. To jest u Kruševac na carinu. E sad treba da stanem pred Nišom na pumpi Nice, tu sa jednim kolegom da se nađem da popijemo kafu, jer i on dečko je radi u hrvatskoj firmi, inače iz Vornika. Često smo po Turskoj, mislim nije i on, nego on radi u hrvatskoj firmi. Često smo po Turskoj, večeras smo bili na granici kamion do kamiona, međutim on je promijenio kamion, ja nisam obraćao pažnju, znam vozi zeleni Mercedes, sad bio sa nekim belim Mercedesom, ja nisam obraćao pažnju, on nije obraćao pažnju ko je do njega, nas dvojica smo celo večer išli barabar dve kolone, jedan pored drugog, i na kraju kad smo došli na srpsku granicu, kod zadnje kućice, tu je kolona, prestrojavala se u jednu i potrefilo je se, on bio iza mene i prepozna da sam ja, pročita moj natpis, onaj čuveni, na prikolici. Tako da smo se čuli i dogovorili smo se da, pošto je bilo brzinski, prelazi granicu, samo teraj, dogovorili smo se da u Nišu sad stanemo na pumpu, da ispijemo kafu, malo da popričamo, nismo se ni vidjeli, ima jedno 3-4 mjeseca, da se malo podružimo i da vam snimim kakav kamion on vozi i kojim transportom se on bavi. Biće vam veoma interesantno. I polako stižemo na pumpu Nice u Niš. Otkud Niš? Febe, znate vi taj vic, ima Luki, ali nema Febe. Kaže Mujo, kopa kanal, Hasa ide odmah i zatrpao. Najde čovjek kaže, bolan šta tu radite, nema Luki. A vikne Mujo, ima Luki. Čovječe, kakve Luki ima, kaže, ti kopaš, ti odmah zatrpavaš. Nema Luki. Ama ima Luki, nego nema Febe, dubaciva cevi. E, jako, mnogo jako. Mnogo jako. Evo viš, ovdje nekad bilo isključenje za pumpu koje je zatvoreno, stavljena bankira. I evo ga, prijatelja, Boris, čeka, kozapeta puška. Vidite, on vozi auto, vozić.
ja čurkne malo pozadnji, ja spada slomio branik. Mogu sam da popnem ja Mercedes, a da ovo mene poveze, a? Šta mislite? Eka, ne, nije za TikTok, za YouTube. Nemoj, za YouTube. Neće kolega da se snima, plaši se kamere. A, mi uzeli je popijemo sokić, ali nismo teli na pumpu da se pumpi, doduše kolega pije pivo, on spava ovdje. Nismo teli na pumpi zbog cigara, ne može unutra se puši, šta će. Aj malo izađemo napolje pa malo pričamo o uslovima. I kaže kolega da kod njega u firmi potrebuje vozača. Ima dosta kamiona pa potrebuje vozača, a uslovi su ekstra. Tako da ću vam sad snimiti malo ovaj kamion, kako otprilike izgleda. On pretežno vozi, ovaj kamion možda vozi auta, ali pretežno vozi ove minibuse, kamp, prikolice, ove kućice i te zajebancije. Jel tako? Tako je. To je ta sila od kamioneta. Jeli, a ovdje su mu komande što diriguju u ovoj platformi za podizanje i spuštanje. Znači, čekaj, ova ovdje se isto podiže uvis. Ova je podignuta. Znači, faktički ova, kad se podigne i ova bude u ravni, tako? Sad kad nešto duže vučeš, ruda se izvuče. Opa, imaš i čekrka. Jes moćno ovo izgleda. A čekaj sad, ova platforma podigne se uvis i ovdje ima druga dole. To izravnaš i dole, ali to... Valje nisko je... I ovu zadnju možda, i ona se podigne. Hobotnica. Hobotnica, tako zove? Zove se. I čekaj, i zadnja se ova izvlači isto. Jebote sunce, pa koliko ti budeš, 30 metara? Gledaj ti koliko je to dugačko, čovječe. Ja, on može da natovari otprilike 9-10 auta, ako bi auta tovario. 8. A? 8. Ja, ovo su komande za prikolicu. Čišti ti vazduh. Neko crevo ili 300. Jes, sila, nemoj džabe. Voli te uvo, ti se ne plašiš vetra. Bajo, sad je duvo vetar kad sam išao. Evo da prevrne mi kamion. Otvaralo mi spoiler sa strane nekoliko puta. Žde boca od vazduha. Evo. Jeste to sila je. Koja konstrukcija leti klip. Koliki je bok te. A ja moram držiti toliku silu gore. Platformu. E, ovo je stvar jedina koja mi se ne sviđa, mala kabina, ali ima gore zato apartman. Takozvani golubarik. Ovo je MP3. MP3. Dobar me, Joan, dobar. Ovo s rezervačima, koliko ima, samo jedan? Dva. Jel tu sad je to ono? Da. Ko mene, zato što je mega 990 litara. A ovi što nisu mega 1200-300, tako nešto. Drugari,
Boris i ja se ispričao smo, smrzao smo se napolju, zaledi smo se, udarili priču. Boki ne voli Boris da se snima, a dobro, nisam znao. Ima tremu pred kamerom, ali nema veze. Tako da ja sad nastavljam dalje put, on je ostao ovdje dečko da spava, da odmara, pravi pauzu. A ja nastavljam polako prema carini u Kruševcu, pa da se krene. Nabio sam se, moram da vratim. Srećom, niko nije stao iza mene. Tako da nastavljamo naše putešestvije. Nema više vremena za bilo šta. Ko to beše vikao? Nema više vremena. Jel bi Lojko Pantić? Ovo jutro, people. Evo, stigo ja na carinu u Kruševac. Čekam da otvore kapiju, pa da... kapičicu, pa da uđemo. Uđemo. Evo ima tamo. Viš, ima tamo, znači jedno 7-8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kamiona, 9, 10 kamiona ima ispred mene. Oko 10 kamiona, ovdje jedan kolega. Onaj tamo na krivini sa plavom prikolicom prokuplje tablice. Ja došao, stao ovdje i on baja dunu celu kolonu i parkira se tamo. Bio sam previše umoran, mrzelo me da idem, da se svađam i da se bijem i ostalo. Poslijemo to da rešimo. Koga bre, ako onda bilazim, ovog čovjeka. Sačuvaj Bože. Tako da, evo, 2 minuta do 7 sati jutri. Sad će valjda da otvaraju, dolazimo da parkiramo. Pa da si ispija kafe zimnike. Ali ne možete verovati. Sedim i otvorio prozor, trljam oči, gledam da se razbudim tamo, vamo. Kad neko samo pore vrate, ja ovako... Gle. Nećete verovati ko je. Asmir, prijatelj Asmir iz Podgorice. I to čovjek parkirao se, stigao noćas, parkirao se iza mene i kaže, ja gledam, jesi, kad jesi, kaže. Evo ono vrata što se otvori na toj Asmir. Evo ga prijatelj Asmir sa kamionom, kamionetom, dobar kamion. Da uteramo na carinu, pa idemo, ispijamo kafenzi, klopa i ostalo. Thank you.
Evo parkirak se. Sila nebeska. Je sila. Sad ja kažem ljudima da sam izneverovo. Nisam ni otvorio oči kad ono Asmir pored kamionarko, da li ja dobro vidim ili se meni čini. Ista nije nemoguće. Idemo, ajmo pijemo kafu. Boga mi dobar kamion. Sila ovo Asmirova. Šigrajfer ima. Dobar ljudski. Sviđa mi se. Nema bez mančeta ništa. Pa vreme je da malo i doručkujemo. Da ćemo moći, da. Nismo htjeli da rizikujemo sa jajima. Prijatno, kolega. Hvala. Ne vredi! Prijatelj Asmir i ja se rastavno smo, ja dobih papire, gotova carina i krenuo prema istovaru, on ostaje još da čeka carinu. Bili smo tu, bili kafu doručkovali ko što ste vidjeli i kad sam završio doručak, mene zovu iz špedicije, aj samo dođi, kaže da nam nešto ispečatiraš, ja na brzinu otišao gore da im to ispečatiram i vratio se. Posle Asmira zovu iz špedicije njegovi neki papir da im odnese, on ode. Ajde ja na kraju ostao, rekao, zovem konobara, dođi, ja rekao, naplati. Kaže, šta ovo što smo doručkovali? Kaže, plaćem. Ko bre platio? Kaže ovaj dečko. Tako da me Asmir zajebo. Asmire. Nisi trebao plaćaš, red je bio na mene. Ali šta ti kažem, hvala. I šta ću, ajde, kao znak pažnje, sjetim se u sekundi, poklonio sam kolegi Asmiru, prijatelju, opet znak mali pažnje, jedan ovakav držač za telefon. Nije nešto, Bog zna šta, ali nek ima uspomenu na mene. Na naše druženje ovde u Kruševcu. Naravno, mi ćemo nastaviti da se družimo i da se viđamo, jer Asmir je jedan mnogo kvalitetan i dobar čovjek. I takve kvalitetne ljude i dobre ljude treba imati uvijek pored sebe i oko sebe. Tako da ja sad odoh dalje kući za Mionicu na istovar, da se konačno stigne, da se to srga, da se istovari. I posle ću vidim šta ću, gdje ću kuću, nisam još uvijek pričao sa Nešom, gdje idem. Ali pretpostavljam da ću sad barem jedno dva, tri dana odmarati, jer ispucao sam sve što sam mogao da ispucam što se tiče vožnje. I sad mi pada, moram pravim 45 sati pauzu. A pošto je danas četvrtak, znači, vjerovatno do ponedeljka neću ići nigde. Tako da nastavljamo put dalje, pravac istova. Ne vredi! Prijatelj Asmir i ja se rastavno smo. Ja dobih papire, gotova carina i krenuo prema istovaru. On ostaje još da čeka carinu. Bili smo tu, bili kafu doručkovali, ko što ste vidjeli, i kad sam završio doručak, mene zovu iz špedicije, aj samo dođi, kaže da nam nešto ispečatiraš, ja na brzinu otišao gore da im to ispečatiram i vratio se. Posle Asmira zovu iz špedicije njegovi neki papir da im odnese, on ode. Ajde ja na kraju ostao, rekao, zovem konobara, dođi, ja rekao, naplati. Kaže, šta ovo što smo doručkovali? Kaže, plaćem. Ko bre platio? Kaže ovaj dečko. Tako da me Asmir zajebo.
Ha, smire, ha, smire. Nisi trebao plaćaš, red je bio na mene. Ali šta ti kažem, hvala. I šta ću, ajde, kao znak pažnje, sjetim se u sekundi, poklonio sam kolegi Asmiru, prijatelju, opet znak mali pažnje, jedan ovakav žač za telefon. Nije nešto, Bog zna šta, ali nek ima uspomenu na mene. Na naše druženje ovde u Kruševcu. Naravno, mi ćemo nastaviti da se družimo, da se viđamo. Jer Asmir je jedan mnogo kvalitetan i dobar čovjek. I takve kvalitetne ljude i dobre ljude treba imati uvek pored sebe i oko sebe. Tako da ja sad odoh dalje kući za Mionicu na istovar. Da se konačno stigne, da se to srga, da se istovari. I posle ću vidim šta ću, gde ću kuću. Nisam još uvek pričao sa Nešom gde idem. Ali pretpostavljam da ću sad barem jedno dva, tri dana odmarati, jer ispucao sam sve što sam mogao da ispucam što se tiče vožnje i sad mi pada mora pravim 45 sati pauzu. A pošto je danas četvrtak, znači verovatno do ponedeljka neću ići nigde. Tako da nastavljamo put dalje, pravac Istovar. I evo, polako se približavam kući, polako se približavam Istovar. Znači, skoro me nije ovako smorio i umorio put ko ova deonica od Kruševca do Čačka. Nikad stići. Pa najđu ispred tebe voze ko po jajima, pa koči, pa ovo, pa ono. Neki sumoran dan, neko sibilo, nema pojma. Ovde Duke je uzbrdo, a brek će aktros, kao što sam rekao, ko nada mambula. Ha. Sačuvaj Bože. I da sumiramo na kraju cijelo ovo putovanje. Naime, prosto još uvek ne mogu da verujem da sam tako brzo odradio, da je tako dobro išlo, da je dobra nedelja cijela bila. Znači, bukvalno za 4,5, ajde da kažemo, za 5 dana ja sam otišao od kuće za Grčku, Kavalu, nije Kavalu, Komotini, tamo završio carinu, završio Istovar. Isti taj dan ušao u Tursku, naravno, uvek zvoni telefon i prekine mi snimanje. To je cena onoga kada snimate telefonom, i to telefonom koji svakodnevno koristite za sve, i za pozive i za internet i ovo i ono, nebitno. Znači, isti dan istovario u Grčkoj i stigao u Tursku na utovar 700 nešto kilometara. Naravno, ušao u Tursku. Sutradan natovario, ocarinio i opet 700 nešto kilometara, skoro 800, stigao na granicu. Na granici sam bio utorak uvečer. U sredu ujutru sa granice sam krenuo oko 10 ujutru i krenuo da prelazim tamo vamo. Uglavnom oko 12 sati sam bio u noć u Kruševcu na carini. U četvrtak, danas je četvrtak, završio carinu u Kruševcu, stižem na istovar i konačno stižem kući. I kući kada budem, bit će tu negde oko 4 sata. Konačno sam stigao u Mionicu.
i odrađen krug za nepunih 5 dana. Što je napisao jedan u komentarima, kad je vidio da idem za Tursku, kaže, nećeš se ti vratiti do Uskrsa. E pa, rođeni, ja sam ti napisao, bio u komentarima, odgovor na tvoj komentar, gledat ćeš u klipovima. E, danas je datum 33. Vi ovo gledate, ne znam ja, 3. aprila, a danas je 33. Tako da, Boki se vratio sa putića. E, pošto je sad četvrtak, kada ovo snimam, za sutra je petak, Neša ništa nije zakazao, iz razloga što grčka dozvola je kod mene, ovu što sam iskoristio, i sad da bi zadužio novu, mora ovu da razduži, jer sad kad se razduži ova, mora prođe 24 sata, pa onda da se zaduži nova, tako da, da ne bi razmišljali da li ćemo u ponedeljak dobiti dozvolu ili nećemo, verovatno 99, nije verovatno, 100%, neću tovariti ništa do ponedeljka, tako da odmaram do ponedeljka, ima si da se izodmaram. Pa ćemo vidjeti tamo u ponedeljak, utorak, da se nešto tovari, a umeđu vremenu preko vikenda malo da se čača oko kamiona, da se sredi, da se dotera šta ima, pošto sad imam vremena koliko hoćeš. Treba zamenim jedno rikvrt svetlo, na prikolici treba zamenim neke gabarite sa strane, neke plastike vamo što sam poderao malo i to da sredim. Zimus po snegu sam ih derno ispred kuće. U suštini, veoma zanimljivo putovanje bilo ove nedelje. Veoma interesantno. Gledali ste, svaki dan se snimao. Znači, ovoliko koliko je snimano u martu, ovoliko nisam. Namučio sam se. Ali zbog vas, i naravno i zbog sebe, uspeli smo. Gledaćemo sada, još žešće udarimo tempo. Naravno, vi lajkujte, šerujte, udarite subscribe. Do sljedećeg viđenja, ostanite mi dobri, vedri, nasmejani i naravno, vidimo se. Pozdrav!